Gospodine gradonačelniče, mi smo od početka pokušavali da razumemo stečajnog upravnika, zvali više puta, uskoro će četvrta prodaja, međutim ono što je on radio, stekli smo utisak da nije bilo ni u kakvoj sinhronizaciji ni sa kim, pre svega sa vama, zgradom, sa svima onima koji su zainteresovani da se prvi maj konačno proda. U poslednjoj izjavi, on je pored ostalog na kraju rekao da ukoliko nema četvrte prodaje, da će morati da da po delovima ili da da pod zakup. To je ono što, ja bih rekao, sledi, a o čemu ste se vi u saopštenju i na neki način, ja bih rekao, i ogradili i saopštili vaš stav. Pošto javnost povezuje našu ulogu u prodaji 1. maja, a mi nemamo, kao što ste i sada videli, gotovo nikakav uticaj na prodaju 1. maja, želeli smo da kažemo šta je naš predlog. I nalazimo se u dosta jednoj čudnoj situaciji da potencijalni investitori dolaze kod nas u grad i razgovaraju sa nama, a da posle toga nailazimo na neko nerazumevanje stečajnog upravnika, jer je on zadužen od strane države da proda 1. maj. Potencijalni investitori žele da uđu u zakup, što je potpuno normalno po meni, jer žele da ispitaju tržište, mogućnosti, da steknu pozitivne iskustva, da vide da li postoje dovoljno kvalitetne i raspoložive radne snage, da formiraju proizvodnju i da eventualno posle toga kupe objekte. Mi smo dobili više puta informaciju od stečajnog upravnika da je on pre svega od poverioca zadužen da proda 1. maj u celosti, pokušao je to jednom, drugi put, treći put, sada imamo najavu da će to pokušati i četvrti put, što sa druge strane znači da minimum četiri investitora koji su razgovarali sa nama u poslednjem periodu, koji žele da uđu u zakup, neće moći da ostvare tu ideju. I zato smo mi jednostavno želeli da se obratimo javno i njemu, ali i javnosti, da je naš predlog da da investitorima mogućnost zakupa i da proda 1. maj u delovima i da snosi odgovornost za svoje neuspele postupke, a ne da mi budemo izloženi kritici javnosti kada već ništa ne možemo da učinimo. Kao da sam znao, u početku sam vas pitao, vi ste to i potvrdili. On je upravo na kraju svoje izjave, koje ćemo mi danas ponoviti, upravo rekao, ako ne mogu da prodam, morat ću da dam pod zakup. Zar nije mogao do sada da se sa vama dogovara o tome? Ne, on se sa nama ne dogovara ni o čemu, jer on štiti interese poverioca i to je vjerojatno njegovo legitimno pravo, ali ja želim sa druge strane da kažem javnosti da onaj ko to radi, on snosi odgovornost za uspehe i neuspehe, a ne neko radi prodaju, a neuspehe pripisuje lokalnom samoupravi. Po nama i naše informacije koje je uputio mailom i nama i drugim institucijama, 17. februara treba da bude objavljen još jedan poziv za prodaju sa rokom od ne znam koliko dana i to će verovatno biti krajem marta prodaja, verovatno ponovo neuspešna i ulazimo u još jedan ciklus neizvesnosti. Šta će svega toga biti, vidjet ćemo na kraju. Ja bih voleo da se primaju broda u celosti, ali ne vidim interesovanja kod onih koji se interesuju. Vi ste u saopštenju danas dostavili dokaze o komunikaciji sa potencijalnim i zakupcima i eventualno kupcima. Naravno, dakle, ljudi nazovu, pitaju dokle se stiglo, mi ih uvijek preporučimo i damo neku logistiku da se ode do 1. maja, tamo nekad naiđu na razumevanje, nekad naiđu na nerazumevanje. Vrlo često je stečajni upravnik sprečen da razgovara sa njima i na kraju dobiju odgovor da će se ipak ići u prodaju, što kažem da je to njegovo legitimno pravo, ali želim da izbjegnem ovo što se u poslednje vreme pokušavalo ili nama imputiralo da mi ne umemo da se snađemo u toj situaciji.